Bivši predsednici Srbije imaju pravo na počasni naziv bivši predsednik Republike, naknadu plate, zatim kancelariju, savjetnika i sekretara, službeni automobil sa vozačem i obezbeđenjem godinu dana po prestanku mandata ili duže, ukoliko se oceni da je to opravdano. Takođe, bivši predsednik Republike ima pravo na diplomatski pasoš i na pristup arhivima iz vremena dok je bio na toj funkciji. Pravo na počasni naziv bivši predsednik Republike Srbije imaju svi predsednici Srbije birani od 9. decembra 1990. godine, odnosno od održavanja prvih višestranačkih izbora, kao i predsednici Savezne Republike Jugoslavije i predsednici Državne zajednice Srbije i Crna Gora koji su bili iz Srbije. Bivši predsednik Republike ima pravo na naknadu plate u iznosu plate predsednika Republike dok se ne zaposli ili dok ne ispuni uslov za penziju, ali najviše 6 meseci od dana kada mu je prestao mandat. Kasnije, dok se ne zaposli ili penzioniše, ima pravo na 80% od plate koju je primao. Zakonom je propisano i da 3 meseca nakon isteka mandata bivši predsednik može da se vrati na rad kod poslodavca kod koga mu miruje radni odnos zbog toga što je izabran na funkciju.